Pomaže Bog, poštovani slušaoci. U ovoj emisiji čućemo zvučni zapis sa prve od 2 večeri manifestacije Dani Hilandara u Zemunskoj gimnaziji. Veče je priređeno 2. novembra 2023. godine u ovoj uglednoj obrazovnoj ustanovi koja obeležava 165 godina postojanja i koja je prva i za sada jedina škola u Srbiji koja je potpisala memorandum o saradnji sa Svetim manastirom Hilandarom. Tokom 2 dana manifestacije gosti gimnazije su iguman Hilandara, arhimandrit Metodije i monah Teodosije, epitrop hilandarski, čijim su predavanjem na temu monaški život, početak, sredina i kraj i započeti Dani Hilandara. Zabeležila je Ivana Obradović, saradnik Radija Slovoljubve. Poštovani gospodine Metodije, poštovani oče Teodosije, poštovani monasi, poštovani Proto, gospodine Branko, poštovani gosti, đaci, profesori Zemunske gimnazije, jedna velika čast, jedna velika privilegija biti direktor Zemunske gimnazije je upravo ovakvo dešavanje. U svom profesionalnom životu imao sam 3 predivna trenutka. 2001. godine kao profesor Zemunske gimnazije bio sam na susretu sa pokojnim patrijarhom Pavlom. 2023. godine imao sam priliku kao direktor Zemunske gimnazije da ugostim patrijarha Srpskog i sada igumana manastira Hilandar. 3 izuzetna događaja koja će sigurno u mom srcu ostati do kraja života. Večeras ćete imati priliku da čujete oca Teodosija, naravno pre toga igumana gospodina Metodija i našeg profesora srpskog jezika i književnosti Boška Milosavljevića. Uživajte u ovom večerašnjem druženju, a reč dajem profesoru Bošku Milosavljeviću. Uvaženi oče igumane, Teodosije, oče Haritone, Tomo, Zorane, kolege moje drage, deco, ovaj trenutak je od izuzetnog značaja za sve nas, možda i tim pre što je inicijativu za ovaj događaj dao učenik naše škole Marko Perić, koji je sa moje leve strane. Tu je Ana Milinković, tu je i Lazar Vidaković, tu su već 3 generacije dece koja, zahvaljujući ruci koju smo pružili, a koja je bratski prihvaćena i kao da je stariji brat u stvari pružio ruku k nama, 3 generacije naših učenika, i devojčica i dečaka, idu ka Svetoj gori, dečaci ulaze u manastir, a devojčice putuju okolo i obilaze manastire koji su u blizini. Nama je naravno velika čast i zadovoljstvo što smo večeras ovde i tek ćemo, kako je moj direktor rekao, shvatiti značaj ovoga što je pred nama. Hteo bih da se zahvalim od srca svim ljudima, pored vas naravno oče igumane i monasi što ste došli, ljudima iz zadužbine. Već nekoliko dana ovde traje izložba fotografija oca Milutina, pa malo vodimo đake i pokazujemo im to. Takođe, hteo bih da se zahvalim svim kolegama bez rezerve koji su učestvovali i dali doprinos: Milani Suločarov, đakonu Radovanoviću, Mariji Nešović, Dejanu Tmušiću, Vladikom Nenoviću, Strahinji, baš svima, dakle i deci koja su oberučke podržala tu saradnju, pisali radove, i mi smo uvereni da će iz godine u godinu radova biti više i nadamo se da će se saradnja produbljivati. Jedan moj prijatelj jednom kada smo boravili na Svetoj gori rekao je, ponesen dobrodošlicom, rekao jednom monahu: pa ja sam ovde skoro kao kad svoje kuće. A monah mu je rekao:
Pa dobro, možda bolje ipak kao kod rodbine. U ovom slučaju vi ste svakako u svojoj kući, naša škola baštini prosvetnu tradiciju, a Hilandar je naša najstarija crkvena i prosvetna ustanova. Mnogo smo srećni što ste ovde. Govor je dobar kad je kratak, a konopac kada je dug. Oče igumene, uz vaš blagoslov molim vas da uzmete reč i da nastavite. Hvala vam mnogo što ste došli. Mnogo cenjeni gospodine direktore, dragi oci, profesori ove gimnazije i dragi učenici, rodbino naša, obrazovanje, veoma važan pojam, jedan od najvažnijih u životu svakog čoveka. I zaista, evo ovde smo da podelimo sa vama slavsku radost 165 godina ove gimnazije koja se bavi obrazovanjem eto toliko godina. A i mi sa naše strane donosimo radost Hilandara, jer i mi ove godine slavimo jedan jubilej, 825 godina našeg manastira. To sam rekao i vašim koleginicama kada smo se sreli na našem metohu, one su bile u obilasku oko Svete Gore i tamo smo se sreli kada smo mi izašli sa Svete Gore, da je između Oksforda i Sorbone neki 100 godina razlike kada su osnovani, odnosno kada su postali veoma važni obrazovni centri. Negde između, dakle, negde pola veka posle Oksforda, pola veka pre Sorbone, osnovan je i naš manastir Hilandar. Tako da, gledajući po tome, naš narod ima zaista bogato predanje. Međutim, ako se udubimo u značenje reči obrazovanje, vidimo da ona potiče od reči obraz, lik, a znamo da je čovek stvoren po liku Božijem, što znači da je naše najvažnije obrazovanje ono da u sebi obnovimo taj lik Božji. Sve je drugo potrebno i čovečanstvo ne bi moglo da opstane, da ne postoje škole, da se ne učimo raznim naukama i da posle tim znanjem služimo svojoj porodici, svom narodu, celom čovečanstvu. Svako od vas je sigurno imao neku želju šta će da bude, koja će mu biti profesija kada završi školovanje. Setit ćete se nekih prvih želja, onih koji su vam posle došle, one koje su sad, a pretpostavljam da ćete možda još nešto promeniti dok ne dođe vreme da se upiše i fakultet. Kada govorimo o tome, sećam se dok smo još bili verovatno neki drugi, treći razred osnovne škole i onda nas je učiteljica pitala šta ćemo da budemo kad porastemo. Ja sam se javio, rekao sam: učiteljice, ja bih hteo da farbam kola. A ona me tad poučila, to se zanimanje zove autofarbar. Dobro, naravno, posle sam menjao razne želje. Na kraju sam izabrao monaški poziv, ali bez obzira na to, vi ćete imati svakako razne pozive, ali najvažnije je da se toga uvek sećamo, da je naša najvažnija škola ona duhovna, dakle da u sebi obnovimo lik Božiji i da na taj način budemo ne samo dobri naučnici, stručnjaci, oni koji dobro izvode poduhvate i projekte, koji mogu i da prenesu znanje, već i da budemo dobri ljudi, onakvi kako nas je Bog stvorio. A to je jedan proces koji traje kroz ceo život. Najbolje je to objasniti putem jednog primera koji sam čuo od jednog monaha svetogorca koji inače se bavio ikonopisom, pa kad poče da slika neku ikonu, dok ne završi lik tog svetog, verovatno mu je to palo na pamet kao poučna priča.
i rekao je, eto, mi često sudimo i osuđujemo ljude zato što vidimo da u nekim stvarima još nisu dobri, posebno mi koji smo u manastiru pa imamo visoka očekivanja u duhovnom životu i onda osuđujemo ili jedni druge ili neke ljude koji nisu u manastiru, a u stvari činimo grešku, jer Bog u nama obnavlja lik. Pa kao što meni kao ikonopiscu treba nekoliko dana ili meseci da naslikam jedan lik, tako i Bog koji je najveći umetnik obnavlja taj lik Božji u nama. I zamislite sada kada bi neko ušao u jednu ikonopisačku radionicu i pitao tog ikonopisca šta je na ovoj dasci. On kaže, krenuo sam da slikam Svetog Nikolu. Pa kako, vidiš, nema uši, nema usta. Pa kaže, tek sam krenuo, sad ću to sve da završim. Ne. I on ga osudi i kaže, ovo ne valja, uopšte nije dobro. Naravno, svi bi se smejali takvom čoveku, jer on bi time pokazao da je potpuno nerazuman kada ocenjuje jednu ikonu koja je tek u radu. Tako smo i svi mi, ikone Božije, mi se trudimo, naravno naš je trud, ali bez Božije pomoći ne možemo ništa da uradimo, naše da pokažemo naš trud, da obnovimo taj lik Božiji u nama i na nama, i to je u stvari naše najvažnije obrazovanje i to je naša želja da ovim druženjem vas sa Hilandarom, sa Svetom Gorom, da to uvek imate u vidu. Pomenuo sam Svetu Goru, ne samo sam Hilandar, jer videle su vaše koleginice iz Broda neke manastire i zaista sam Hilandar ne bi bio ono što jeste da je usamljen, recimo kada bi samo on postao na Svetoj Gori, da nema i ostalih manastira gde žive monasi iz svih pravoslavnih naroda, ali postoje i oni koji su poreklom iz naroda koji i sada ne žive u pravoslavnom predanju, čak i drugih boje kože, ne samo beli. I svako od njih nosi neko duhovno iskustvo, neki manastiri su u jednom trenutku istorije duhovno zreli i bogatiji, pa onda mi ostali učimo od njih, onda se to promeni, ali uvek postoji neko duhovno žarište od koga se ostali napajaju i trude se da i njih dostignu. Tako da bi s vama podelio jedno duhovno iskustvo starca Sofronija, koji je bio svetogorac, a kasnije je prešao u Francusku i tamo osnovao jednu monašku zajednicu i na kraju završio u Engleskoj, u Eseksu, i tamo osnovao 2 manastira. Imali smo priliku prethodnih dana da je i njegov učenik, starac Zaharija, koji je duhovnik sada u tom manastiru, da nam ispriča jedan događaj, u stvari da prepriča jedan razgovor koji on kao mladić, koji je tada imao 20 godina, spremao se verovatno da postane monah, ali možda još nije bio to raščistio. Tom prilikom, kada je došao u manastir kod starca Sofronija, pitao ga je, starče, zašto kada odemo recimo na neki koncert ili na neku pozorišnu predstavu ili bioskopsku neku projekciju, dok sve to traje, ja sam tako srećan, tako sam radostan, ali kada se završi, osjetim na kraju neku prazninu. Dok recimo, kad sam u crkvi, teško mi je da stojim i tako vreme mi sporo teče, ali kada se sve završi, na kraju osjećam veliku radost. A starac mu je ovako objasnio. Većina umetnosti, pa i nauka, žele da uzmu na sebe i nešto što im ne pripada, da objasne tajnu večnosti. Dakle, sve umetnosti imaju u sebi po nešto da nam ponude o toj tajni i iz nauke takođe možemo mnoge stvari da saznamo, ali jedina nauka koja u potpunosti može da nam otkrije tajnu večnosti jeste Hristova nauka. I zato ti kao
mladić koji želiš da se tome naučiš, možda si očekivao u nekoj umetnosti ili u nekoj nauci da u potpunosti saznaš tu tajnu i uvek si na kraju ostao razočaran i nekako prazan. Jedino kada si osetio tu radost kao da si ne samo otkrio razumski, nego da si već počeo da živiš tom tajnom večnosti, jeste u crkvi. Eto, to su neke poruke koje prenosim iz manastira Hilandara i to će biti, da kažem, naš cilj druženja i ovde i onih koji i kada dolazite, kada vas tamo ugostimo u manastiru na našem Metohu. Kao što je i rekao gospodin direktor, to je veliki blagoslov za gimnaziju, ali moram da kažem koliko vi osjećate kao blagoslov, mi u Hilandaru to još možda i više osjećamo kao jednu radost, ali i kao jednu dužnost našu. I ovde treba podvući da ćemo uskoro imati priliku ovakvog jednog susreta u jednoj drugoj gimnaziji, ali ostaće zapisano u istoriji da je Zemunska gimnazija bila prva. I to je važno. Kada dolazimo sa Svete Gore, donosimo molitvene blagoslove našeg ktitora, Svetog Save, njegovog oca, prepodobnog Simeona Mirotočivog i ostalih i hilandarskih, ali i svetogorskih monaha, a posebno blagoslov naše igumanije, Presvete Bogorodice Trojeručice, tako da ćemo na kraju imati priliku da svima podelimo po jednu ikonicu naše igumanije Trojeručice. A ovom prilikom bih samo da gospodinu direktoru damo jedan dar, a to je jedna plaketa koja je urađena povodom 825 godina manastira Hilandara. Drži prstom. Tako bih završio ovo pozdravno slovo, ali pomenuo sam ono za autofarbara, kada sam tek položio vozački ispit, pa nekad mi otac davao auto, a nekad da ja uzmem ključeve bez njegovog znanja. I onda se desi da prilikom ulaska ili izlaska iz garaže ogrebe malo auto, pa sam nabavljao onaj sprej za farbanje da sakrijem štetu i nikad nije primetio. Tako da treba videti kad imate neku želju, možda postoji i talenat zašto ste to izrazili. Hvala. Pozivamo monaha Teodosija da uzme reč i da održimo besedu. Kad gledam ovako sad fotografije bratije, a kad nisam tamo u manastiru, sad mi mnogo nedostaju. A kad sam sa njima, onda je to malo drugačije. Pošto mi kao monasi, a pogotovo tamo u Svetoj Gori, odnosno u manastiru Hilandaru, živimo, kako kažem u šali, u dobrovoljnom zatvoru. Dakle, mi ne idemo nigde i nemamo potrebu za tim da idemo bilo gde. Tako da moja tema je, koliko se sećam, monaštvo, početak, sredina i kraj. Ja imam tu sreću da otprilike ne znam šta ću da govorim, tako da će to biti iznenađenje i za mene, to što budem pričao. Dakle, hteo bih pre svega da se zahvalim gospodinu direktoru koji je omogućio da monasi dođu u jednu školu i da, eto da kažem, imaju neko predavanje i neko obraćanje mladim ljudima. Kada sam ja bio u osnovnoj i srednjoj školi, mi smo imali naše poznate pesnike u to vreme koji su nas, da kažem, bodrili i učili životu kroz svoje pesme i kroz te susrete sa njima i mi smo se i osjećali smo i kao deca da smo na neki način bogatiji. Za reč monah sam tek mnogo kasnije čuo. Ponekad se čula reč kaluđer, a to nikad nije bilo u nekom, da kažem, pohvalnom smislu. I sada posle samo, da kažem, 30 godina smo došli do toga da u našim školama i osnovnim i srednjim imamo sveštena lica koja pokušavaju da prenesu to svoje iskustvo svog života na mlađe generacije, nadajući se da ćemo na taj način svi zajedno uzrastati u ovome u čemu pokušavamo da budemo ono što jesmo, ono za što smo
da kažem, izabrani, kao što je Igor rekao, zašto imamo talente. Naravno, zahvaljujem se i profesoru Bošku Milosavljeviću, čijom najvećom zaslugom se ovo i ostvarilo, ali da kažem bez, kako mi kažemo, blagoslova, odnosno dozvole direktora, to se ne bi ostvarilo. Tako, dakle, hvala vam što ste nam omogućili. Kad pričamo o monaštvu, onda ljudi koji ne znaju šta to znači, prvo pomisle kako je uopšte neko se opredelio za tako nešto. A onda kad pogledaju u svoje okoline, vide da postoje ljudi koji veruju u Boga i oni koji ne veruju. Pa se pitaju kako to sad da neko veruje, da neko ne veruje, opet da neko ima toliko želji, pa sad ode u monaštvo. Ranije su, čini se da malo bolje ovako da je dalje, ranije su ljudi mislili da je to vezano za monaštvo, da neko ode u manastir isključivo iz nekog velikog razočarenja. A onda sam, kada sam i sam ušao u veru sa svojih 30 godina, pogledao jednu emisiju gde je gostao sadašnji naš patrijarh Porfirije, pa je na pitanje novinara da li u manastir odlaze razočarani ljudi rekao, pa ne, kaže da odlaze razočarani, onda bi manastiri bili puni i prepuni. Nego suprotno, odlaze očarani ljudi. Dakle, ljudi očarani ljubavlju božanskom. To su ti ljudi koji su napustili sve radi te ljubavi koju su osjetili. A sad Gospod kada je stvorio prvog čoveka Adama, on ga je stvorio na kraju, dakle, posle biljaka, životinje i na kraju došao čovek kao kruna stvaranja. A kruna stvaranja je zbog toga što je on dao njemu najveću ljubav, pokazuje prema njemu, a to je zbog slobode koju mu je dao. On je mogao i sve nas da stvori kao što je stvorio pčele i mrave, pa čim se oni ispile, oni odmah idu tamo da rade, mravi, pčele da lete, da skupljaju med. I nijedna od tih životinja ne može da se usprotivi toj svojoj ulozi koja je dodeljena od strane Boga. Dakle, Gospod je mogao i nas da stvori da mi čim se rodimo, hrlimo ka dobroti i ka vrlini. Ali nije to uradio, nego nam je dao u stvari mogućnost da možemo da kažemo ne i da napravimo izbor. Dakle, imamo slobodu izbora, a to je u stvari kruna ljubavi. Dakle, ljubavi nema bez slobode, ili možemo kažemo slobode nema bez ljubavi. Tako da je to jedno sa drugim povezano. A to možemo da vidimo i u svojoj okolini ili u svojim porodicama. Često se dešava da roditelji zarobe decu svojom ljubavlju. Pa generacija moja znaju jedan crtani film kada je jedan jeti, dakle ogroman neko čudovište uhvatilo Paja Patka, pa se kaže ja te volim, ja te tako volim, pa je počeo da ga gnječi, da ga isteže, da mu skoro pokida vrat i telo, ali i svoje ljubavi. Dakle, tako i mi iz naše ljubavi možemo da u stvari zarobimo čoveka koji je pored nas. Bio to naš u braku partner ili mi u manastiru sa našom bratijom. Zbog toga treba da razmišljamo o tome na kakvom smo mi to vrhu, odnosno kakva je to kruna stvaranja data nam od Boga da imamo tu slobodu. To bih sad povezao sa našim vidom i sa našim, kaže, Gospod je mogao čoveku da stvori takav vid da možemo da i vidimo duhovni svet koji inače postoji, ali opet on je uradio opet radi naše slobode, da bismo mogli da kažemo verujem i ne verujem. Ali kad neko poveruje, onda on osjeti toliku ljubav i dobije od Gospoda tu blagodat da odjednom počne da hrli ka vrlini i da živi vrlinskim životom i živeći tako on osjeti veliku radost i misli da to nikada neće prestati. Neki od tih koji tako poveruju Boga dobiju želju da krenu u manastir i da postanu monasi. U početku ne znamo da li je to zaista naša iskrena namera, ne poznavajući sebe naravno. Dolazimo u manastir i odmah ne postajemo monasi, nego postoji period u našem manastiru, je to neke 3 godine, za koje vreme se mi ispitujemo da li mi zaista to hoćemo, ali sa druge strane nije stvar ni samo do naše volje i naše želje, nego je stvar i do zajednice
pošto i zajednica treba da prepozna tog novog čoveka koji je došao u zajednicu, da li je on zaista za tu zajednicu. Naravno, za sve to vreme postoji duhovni nadzor od strane duhovnika manastira koji razgovara sa tim mladim kandidatom, koji ga upućuje, odgovara na njegova pitanja i ispoveda ga. Da bi posle, dakle, neke 3 ili 4, 5 godina procenio da li je taj čovek zaista za monaštvo. Često čujem, a to je bilo i slučaj kada sam se zajedno sa igumanom susreo sa učenicama na našem metohu Kakova i u tim njihovim tekstovima kada pišu kako se dive monasima koji su napustili sve i došli da žive u manastiru, napustivši svoje porodice, svoju decu. A ja kažem, pa to je u stvari samo velika ljubav, tako da mi sa naše strane ne osjećamo da smo mi dali neku veliku žrtvu, nego kao neko ko ima veliki talent za neki sport ili za neku umetnost, pa na protivljenje porodice ne želi da sluša svoje roditelje, nego odlazi. Napušta sve to radi te svoje ljubavi. Ja sam to upoređivao, ponekad sam imao mogućnost da razgovaram sa mladim ljudima koji razmišljaju o monaštvu, onda sam ja to upoređivao onako plastično, pa sam rekao, znaš kako je to kad neko hoće da ide u manastir, to čovjek se zaljubi kao čovjek u ženu, kao hoće odmah da ide u brak sa njom. Ali rekao, bolje je to još više kao onaj slučaj kad se žena zaljubi u čoveka. Zato što žena ide srcem, a muškarac uglavnom ide malo razumom, pa onda to malo ide teže. A to isto kao u jednoj seriji, a mnogi će prepoznati koja je to serija, kad se jedna devojka zaljubila u mladića, pa joj roditelji ne daju, ona kaže ili Milorad ili Ladna Morava. Tako je sa monaštvom, dakle, roditelji u početku pokušavaju da decu odvrate od toga, ali naravno, ako je to zaista, kako mi kažemo, Božji priziv, onda tu nema nikakvog odvraćanja i mi stupamo na to polje monaško i kao što sam rekao, jednostavno okupani tom blagodaću, tako se dobro osjećamo nekoliko godina u manastiru, da se prosto čudimo kako do sada nismo tako vrlinski živjeli i u svetu dok smo bili. Međutim, kako godine prolaze, onda blagodat Gospod je malo to oduzima od nas, da bismo mi stali na svoje noge. Međutim, kad stanemo na svoje noge, onda vidimo da ne možemo da stojimo uopšte. Nego, onda se molimo njemu da nam pomogne da opet stanemo na svoje noge i to može da traje opet neki prilično dug period. I to se naziva, sad smo imali priliku da smo bili na monaškom simpozijumu u manastiru Svetog Prohora Pčinskog kod Vranja i tamo su dolazili duhovnici sa raznih strana pravoslavnog sveta i pričali o tom monaškom životu i o tom periodu. Najviše je bilo razgovora o tom periodu monaškom kada monah ostane pušten od Boga malo sam, dakle bez te blagodati da se bori, da se trudi u tom svom monaškom životu. A monaški život je u stvari borba sa samim sobom. Neko ko gleda sa strane, pa ko dođe prvi put u manastir, pa ne zna ništa o tome, pa onda kaže, pa šta oni rade uopšte, eto, idu malo u vinograd, ne znam, idu u crkvu na službe, pa mislim šta je to, nije to ništa naročito, ali mi kad dođemo tamo i sami ne znajući zašto smo u stvari došli, osim te ljubavi zbog koje smo u stvari i krenuli, vremenom shvatimo da smo svi bolesni od tih strasti i da je naša borba u stvari borba sa tim strastima. I kada nas Bog ostavi, onda vidimo da ništa ne možemo da činimo što je dobro, a da nije uz Božju pomoć. I ja sam se prethodne godine često pitao zašto je Gospod postavio tako visoko tu lestvicu tih vrlina, da je tako teško dosegnemo. A onda sam shvatio da je to zbog toga da to nije tako i kad bismo sve to lako dosegli, onda bismo mi pomislili, pa da, ja sam odlično to radim, ja to
vrlo lako mogu da učinim i onda dolazi da se pravimo važni ili što bi rekli u duhovnom smislu da se gordimo. Međutim, videći da ne možemo da dosegnemo to, mi počinjemo da se molimo. A kad se čovjek moli? Kad zaista bude u toj situaciji, što znači moliti? To je kao kad nas neko uhvati za prsa i stavi iznad provalije i kaže, ako me ne budeš molio, sad ću da te pustim. To je molitva. Dakle, samo u toj krajnjoj situaciji onda se zaista molimo. Mi možemo da čitamo satima neke knjige, bogoslužbene knjige, da imamo službe satima, ali nekad je dovoljan taj 1 sekund da samo kažemo Gospodi pomiluj i da to bude ono što će sve one sate silne da zameni, jer smo osjetili taj trenutak kad nam je potrebna pomoć od Boga. Prolazeći dalje tim monaškim putem, ja sada pričam o onome što mogu da vidim i što mogu da čitam u knjigama. Ljudi koji su već više godina u manastiru počinju da se menjaju, da postaju blaži, da postaju primčiviji za svake vid saradnje, da ono što je zanimljivo, monaški ideal je siromaštvo, za razliku, da kažem, u svetu ljudi se trude da imaju što više i tako, a monasi se trude da imaju što manje. Tako mi kad dođemo u manastir, mi imamo, u zavisnosti od raspoloživosti i moći manastira, imamo prema našim potrebama. Dakle, sve što nam je potrebno, manastir nam to obezbeđuje. Nemamo novac da bismo nešto kupili, ali vremenom, kako vreme prolazi, pa onda opet ostajemo malo bez te blagodati, onda opet počnemo da sakupljamo neke stvari, pa često vidimo u svojim kelijama, pa zašto će mi ovo, čemu mi ovo služi? Jer svi kad smo došli u manastir, poneli smo samo tu jednu torbu u kojoj smo imali samo svoje stvari. I mislili smo, to je monah koji ima samo toliko stvari da može da u svakom trenutku ponese sa sobom. Ali posle nekoliko godina, kad se okrenem pa kažem, pa ja ne mogu to da ponesem sad sa sobom. A negde sam pročitao, kaže, da monah treba toliko da ima u manastiru, makar malo od onoga što ima u svetu. Dakle, nikako da nema isto ili nikako da nema više od onoga što je imao. Jer svako je od nas, kaže, ostavio ono što je imao. Neko je imao puno, neko je imao malo. Ali svako što je imao, to koliko je imao, on je ostavio. Tek kod ovih starih monaha onda primećujem kako oni polako počinju da se oslobađaju tog nepotrebnog. Tako, na primjer, sad ću malo da kažem lično u odnosu na našu bratiju. Pa naš najstariji monah koji je najcenjeniji i koji je najviše bio prot Svete Gore i sada je trenutno prot otac Stefan, pa bi rekao, neko bi rekao sad bi on trebao da ima najlepšu keliju, najlepši nameštaj. On, pošto često ide za Kareju koja je 20 km udaljena, putuje sa nekim autom, pa neko bi rekao sad to je sigurno neki najnovi džip, nešto to je udobno i tako. A to je najveća krntija tamo na Svetoj Gori. On čovjek ide onako u opancima pocepan i došao je do toga da mu to materijalno ništa ne znači. Dok naši mlađi ekonomi idu u onim lepim džipovima, kao i mi mlađi, jel? Da, loše se putuje. Kako vreme prolazi, dakle čovjek pobeđujući i trudeći se u stvari da pobeđuje svoje strasti, vremenom dođe do toga, odnosno sveti ljudi su došli do toga, do tog bestrašća i da budu kao što su deca. Jer je Gospod rekao, kaže, budite kao deca. A kako su deca? I mi kažemo često za decu da su anđeli, a oni stvari jesu anđeli, jer kad pogledamo dete od 5 godina, ali bolje od 4, kad mu daš čokoladu i kažeš evo ti čokolada ili ćemo da onu kuću da kupimo, a on kaže čokoladu. A kad ga istučeš, ono malo plače pa opet dođe po te grli. A onda možeš da ga pustiš, ono ide golo po plaži, jer ne osjeća stid. Tako je moj sinovac, da ispričam jednu anegdotu, kad je bio mali, to mi priča brat, kaže, otešli su na more i sad on vidi kako ljudi ulaze u kabine, pa se tamo preslače. On je imao 3-4 godine
I on uđe u kabinu, skine se go i izađe napolje. Dakle, ne osjeća stid, nema toga. To su anđeli. Sveti ljudi kad dođu do tog stadijuma kad su deca, oni su to u stvari kao deca i oni su kao anđeli. A mi, gledajući njih ili imajući sreću nekad u našim, da kažem, pokoljenjima da i mi sretnemo, pa svi znamo za našeg patrijarha Pavla i oni koji su imali priliku da se sretnu sa njim, kako je to bilo da čovjek ne mora ni da priča sa njim, niti da ga sluša, nego samo da bude u njegovoj blizini i on osjeća tu ljubav koju on ima. Sad ću da jedan primjer kako to u stvari mi treba da se trudimo, šta je u stvari ne sad svrha, nego pa možda i svrha tog našeg duhovnog života. To je da omekšamo naše srce. A to je, kaže, kao kad nekom ko ne poznaje zakone fizike pa pokažemo kocku leda i kažemo kako ovo može da ode u nebo. A on će da kaže, pa ne, to je nemoguće. U stvari moguće, mi koji znamo, jel te zakone fizike svi, jel, pa kao istopi se, bude tečnost, pa ga stoji to stanje, pa ode u nebo. Tako i mi sa našim srcem koje je kameno, nas ništa ne može da uzbudi, ništa ne može da uznemiri, mi prolazimo pored beskućnika, pored prosjaka. Mi, živeći duhovnim životom, mi u stvari pokušamo da očistimo to naše srce, koje treba da bude kao paučina. Pa kaže tamo na jednom mjestu, kaže, srce skrušeno izgradi u meni, skrušeno srce. Dakle, moramo to da srce omekšamo na taj način da ono bude tako mekano da bismo mogli da odemo u nebesa. A to je, na primjer, kad činimo milostinju, pa onda je ta milostinja, znate, kaže, više dobije onaj koji daje nego onaj koji prima. I svako dobro delo kad uradimo, Gospod je to tako nas stvorio. Kad god nešto dobro uradimo, mi se dobro osjećamo. Kad nešto loše uradimo, mi se loše osjećamo. Tako da u stvari sve jednostavno, samo treba da pratimo, jel? Sebe šta je to dobro, šta je to loše. Ne treba niko da nam priča, sami to osjetimo. Tako, monasi koji su došli do, da kažem, tog životnog puta, kraja životnog puta, sa nadom na život večni, i mi smo u stvari oni koji verujemo u život posle ove telesne smrti. I oni ljudi koji dođu u manastir, ajde da kažem sad konkretno Hilandar, pošto sam ja tamo, oni se sreću sa ljudima koji su napustili sve radi svoje vere u život večni. Ono što je zanimljivo, vi znate da je nedelja dan kada je vaskrsao Gospod, tako da u nekim jezicima se i kao den vaskresenja, na ruskom se kaže, dakle dan kada je vaskrsao Gospod. Nekoliko naših staraca koji su umrli, svi su umrli u nedelju, što je zanimljivo. Ili jedan naš sabrat koji je tada imao 54 godine, umro je u prvoj nedelji Velikog posta, kad se mi duhovno najbolje osjećamo, najčistije osjećamo. Tako da sam ja razmišljao da Gospod u stvari čeka i ipak daje nam nadu i da nas uzme u tom momentu kada je za nas najbolje. Pošto toliko je bilo monaha, da kažem na 100.000, milione sigurno, u ovih zadnjih 2000 godina, ali svetih ljudi nemamo toliko, što ne znači da su se samo spasli ti sveti ljudi, nego i mnogi drugi monasi, kao i mnogi drugi ljudi. Tako da, u stvari za nas koji verujemo, samo jedan put je, a to je put prema gore, i mi se svi nadamo i molimo da ćemo se sresti tamo u Carstvu nebeskom. Eto, ja toliko za sad. Hvala. Hvala vam od srca što ste prisustvovali i još jednom zahvaljujem se bratstvu Hilandarskog manastira, igumanu monahu Teodosiju, monahu Tomi, monahu Haritonu, Zoranu, svim ljudima koji su ovdje, našim sveštenicima i svim ljudima bez razlike. Ovo je baš bio nekako radostan i veličanstven dan za sve nas i verujem da ćemo ga se sećati sa velikom radošću. A eto, predložujem da onda možda još malo neformalno progovorimo. Može na onda izvoditi. Da, za Teodosija, pošto visoki verovatno ne znaju da kažete par reči o tome treningu, šta se dešava posle. To je interesantno.
to ne znaju. Da. Pomenut ću jednog od, na primjer, sad što sam pomenuo monaha, oca Pavla, koji imao 54 godine, bio godinu dana mlađi od mene nego što ja sad imam, to se desilo 2015. godine. Dakle, počeo je prva nedelja posta, pa je, sam ne sjećam se koji je dan bio, četvrtak. Dakle, završila se jutarnja služba, nikakve znakove bolesti on nije pokazivao, otišao je u svoju keliju, sa njim je njegov, mi se ne družimo da kažem međusobno sad kao monasi pa kažem ovo je moj drug i tako, nego jednostavno jedan od najbližih monaha koji zajedno su počeli iskušenički staž. Bio kod njega u keliji, on je nešto malo mu pozelo, uhvatio se za grudi i tako je preminuo. I onda je on otišao već, ja sad ne znam, tad kod igumana verovatno, uvek se iguman obavesti da se neko upokojio i onda se vrši pomen na, da kažem, tu u keliji, kako se to desilo kod oca Pavla. Dolaze monasi koji ga u našu sličnu, da kažem, haljinu koju imamo, koja se zove mantija i koja se ušiva to telo, dakle nema kovčega. Stavlja se u jednu nosiljku i ta nosiljka se onda unosi u crkvu, odnosno telo sa nosiljkom. U našoj crkvi ima dakle jedan glavni deo koji se zove naos, pa ima jedna priprata srednji deo, pa ima taj prvi deo i onda se u taj prvi deo stavlja telo monaha i onda se od tog momenta pa celu noć do sutradan ujutru monasi smenjuju čitajući psaltir. I sutradan nakon liturgije, dakle služba i dalje teče od jutarnje službe pa liturgije do kraja liturgije i onda se vrši opelo u tom delu crkve i zatim se odlazi na groblje koje je u blizini samog manastira. Na tom mestu se ponovo vrši pomen i bratija na kraju kad se spusti telo u grob, dakle opet kažem bez sanduka, samo se kod glave stavljaju 2 kamena i iznad glave još jedan kamen. To ćemo reći zbog čega kasnije. Bratija dolazi na, da kažem, posljednji oproštaj tako što, pored toga što su celivali krst i ikonu koja stoji na grudima upokojnog monaha u crkvi, ovde stavljaju grumen zemlje u grob, zatrpava se grob i zatim se u narednih 40 dana stalno vrši pominjanje i pravimo koljevo ili žito za upokojnog. U 40. dan se odlazi u crkvu na groblje, posle liturgije vrši se služba i moje iskustvo je da sam svaki put na taj 40. dan osetio veliku radost duhovnu. I to nije samo moj doživljaj, nego većine bratije. Boško brat Milan, koji je isto čest gost u manastiru, kada se upokojio jedan naš starac, otac Rafaela, on je bio tu prisutan i onda mi je pričao, bio je na sahrani, bio je na groblju, dakle u crkvi, pa mi je pričao njegov doživljaj. Kaže, ja gledam sad sahranu i sad očekujem, svi su tužni. Kaže, jesu tužni, ali sa druge strane vidim veliku radost kod svih. Ne zato što se čovjek upokojio, nego zato što mi dušom osjećamo da je sa tom dušom, da kažem kako treba. Kao ostalom i moj doživljaj kada sam otišao prvi put kući, kad mi se otac upokojio, tu sam osjetio radost, duhovnu radost. I kada se monah, dakle, upokoji i sahranjuje se na tom monaškom groblju koje ima svega nekoliko grobnih mesta, što znači iskopavaju se kosti onog monaha koji je najduže bio pokopan u zemlji. Te kosti se uzimaju, peru se u vodi i vinu i unose se u tu grobljansku crkvu koja je tu u neposrednoj blizini, inače koju je podigao kralj Milutin. Lobanje se ostavljaju na police u toj kosturnici, u podrumu crkve, a kosti se stavljaju dole opet u donji deo. I na lobanjama nekim, to su prepisali, sad ja ne mogu da kažem da li je to i dalje tako, na lobanjama se pisalo ime monaha koji je
kad se upokojio i to evo brat, jako je bolje upoznata, kaže i dalje to pišemo zadnje godina na lobanjama, brat je naš koji su upokojili. I još jedna stvar, kaže da po boji kostiju da može da se zna kakvim je životom živeo taj monah. Ako su kosti boje voska onako žute, kaže živeo je svetim životom. Ako su bele, dobro. Ali ako su crne, to nije dobro. I kaže, ako se to desi, pa se kod iskopavanja kostiju, da su kosti tako tamne, crne, onda se, kaže, pojačavaju molitve za upokojenog brata. Eto, otprilike tako. Ali, dakle, uvek je to za nas koji smo tamo i za ljude koji su došli prvi put i sreli se sa tim, neobično vidjeti da kod nas nema te žalosti kao što ima u svetu. Tako. Pa ja nažalost ne mogu to da objasnim, pošto ja naravno nemam te suze, a i nisam daleko od tog duhovnog nivoa, ali mogu malo da povežem sa onom pričom o kako omekšavamo naše srce i suzama. Dakle, pa to vidimo kod tih malo, da kažem, starijih ljudi, a evo i sad da sam ja u toj sad kategoriji. Da me nešto tako, čak i neka pesma ili neka slika potrese, pa imam potrebu da zaplačem. Dakle, suza, ako smo ganuti zbog nekog i lepog dela ili ako smo tužni zbog nekog što je tužan, ako zaplačemo, i to su suze koje nam pomažu, koje nas čiste na neki način. U svakom slučaju nam pomažu. Suze nisu tek tako date, imaju svoju svrhu. Ali ako iguman misli da može, onda kaže, ili ako želi, ne. Dobro. Ali mogu da pozovem sve da plačete. Ja ću da kažem malo opet jednu ličnu stvar, a to je da sam zadnje godine napisao jednu knjigu, stvari o pričama, vezano za detinjstvo i tako, ali na zadnjoj stranici sam napisao samo dan u kojem pustim suzu smatram za uspešan. Dakle, to je to, po mom skromnom mišljenju. Evo, ja sam danas imao uspešan dan, mogu da se pohvalim. A i juče i prekuče. Nije to često. Čuli su svi verovatno za njegovo trafično stradanje, pa oni to nekako povezano u konceptu te monaške žrtve, pored razmišljanstva, slušanja. Pa monah Atanasije je preminuo mjesec dana posle toga kad je postao monah, a imao je 30 godina, ne znam tačno koliko ima godina. Dakle, kao veoma mlad monah. Poginuo je tako što na par sati pre nego što se desila tragedija njegova je vatrogasna služba koja je pri manastiru, grčki vatrogasci su odlazili kamionom nešto dalje od manastira, pa su sleteli sa puta u neku provaliju. Kad su naši to vatrogasci saznali, onda su oni krenuli, odnosno otac Atanasije sam je bio u tom kamionu, da se nađe na pomoći, da pokušaju da im pomognu. I eto, nekim slučajem je i on na nekih par desetina metara gde su oni sleteli, on je isto sleteo u tu provaliju. I dakle, nalazeći se na poslušanju sa namerom da pomogne, on je u stvari otišao, preselio se, nadamo se, u Carstvo nebesko, žrtvujući se u stvari za druge. A to je najveći podvig i nešto što najviše možemo da damo, to je da se žrtvujemo za druge. Tako da mi verujemo da je naš otac Atanasije u Carstvu nebesko. Dakle, ja sam nešto više 16 godina u manastiru i kad je prošlo nekih godinu dana, onda sam ja na ispovesti rekao, pošto mi ne samo delom što uradimo što nije kako treba, nego i u mislima kad nešto imamo kao nije što treba, onda mi to ispovedam. Ja sam na ispovesti rekao, imam pomisao da idem u neku osnovnu školu i da držim predavanje. A duhovnik je rekao, pa skroman si, nije srednja škola. I evo sad, posle nekih 15 godina posle toga, onda je Igon rekao, pa da li bi ti išao tamo? Pa rekao, išao bi. I naravno sam setio moje pomisli od pre 15 godina. I šta je zanimljivo, dakle, mi tek posle 10 i više godina vremenom shvatimo gde smo i šta smo, odnosno svoje slabosti i svoje nedostatke.
Tako da sam ja bio spremniji tad, od samo godinu dana života u manastiru, da idem i da pričam slobodno, da sam mislio da to znam, nego što sam danas. Danas mislim da to ja ne zaslužujem ni u kom smislu, da ja sad nekome nešto pričam, pošto ima daleko od bilo kakvih tih monaških ideala i tako. Ali eto, kroz svoje neke, da kažem, padanje i slabosti, onda mogu nekog da posavjetujem pa da kažem čekaj, nemoj tamo i blato, ja znam da je to. Tako da, ono što hoću da kažem, što nisam opet rekao na početku, prostite, ja uopšte nisam za ovo mesto ovde da vam držim neko slovo, ali eto, dakle, od te želje koje sam imao na početku, kad ja nikad više nisam ni pomislio na tako nešto, onda je to došlo. To je inače u životu tako. Ako nešto imamo jako, nešto želimo, kao treba paziti šta, kakve želje imamo, jer to može da nam se ostvari. Tako da, ono što današnjem čoveku najviše čini mi se, a i pogotovo monahu smeta, to su želje koje imamo kad ne možemo da ih ostvarimo. Pa kaže, kad želja dugo traje, a ne ostvaruje se, onda prelazi u tugu. A kad tuga dugo traje, pa onda prelazi, mi kažemo u manastiru uninije, a vi kažete depresija. Tako da nije čudo što mladi ljudi gledajući te slike na telefonima žele ono što ne mogu da ostvare uglavnom, pa onda padaju to u uninije, odnosno u depresiju. Meni je bila želja da nekad odem u ta plemena tamo u Južnoj Americi, u Africi, da vidim taj život onako kako je bio pre, ne znam, 5-10.000 godina. Onda mi rekao jedan istraživač koji je proputao sve to, kaže, oče, nije ni to više tamo, tako. Sad i oni, kaže, imaju mobilne telefone i gledaju one slike, onda se seli u gradove. To je ta naša želja protiv koje se mi kao monasi borimo, ali i vi isto možete da pokušate. Pa da vidite kako je. Da. Pa jednostavno da se ne bi od težine zemlje lobanja pukla i tako, da bi se sačuvala, da bi se stavila u kosturnicu. Eto, to je samo. Pozdravljam našeg oca Jefrema, grobara. Mislim, on je zvezdaš, ali grobar je crkve. Bio je ovdje na slici isto. I još jednu stvar da kažem za ove fotografije koje je radio otac Milutin naš. Mi smo mislili da će biti, da kažem, neko slovo o tim fotografijama, pa Igor rekao da nešto kažem o tome i ja sam se setio jedne priče, a Igor je pomenuo da u stvari fotografije manastira može da pravi samo onaj koji živi tim životom, koji to osjeća. A ja sam to shvatio donekle kad sam bio u svetu, pa sam čuo priču od jednog veroučitelja koji živi u Švajcarskoj i kaže tamo negde u Alpima ima neki manastir nekih katolika i tako koji imaju opet neki red, koji su zavetovali na ćutanje i oni uopšte ne pričaju samo jednom u, ne znam, mesec dana ili 2 meseca, sastavno se nešto, daju neke zadatke i dalje ćute. I onda kaže, došao jedan režiser i kaže sa svojom ekipom, njih trojica, i pitao je starešinu, kaže, da naprave film. A vi su rekli, može, ali pre toga 3 godine da živite sa nama. I oni su pristali. Ja sam tek posle 3 godine, pošto sam se inače i u svetu zanimao fotografijom, tek posle 3 ili više, ili 10 godina shvatio da bi tek tad mogao da slikam monahe, jer ih poznajem. I mogu da im se približim i mogu da to dočaram onako kako ja to osjećam. To je otac Milutin uradio sa tim fotografijama koje tamo vidite. Svaka čast našem Rajku Karišiću, fotografu koji je nebrojeno puta bio u Hilandaru i napravio 1000 i koliko 1000 slika. Ali monah samo može da osjeti tu atmosferu. Kad radi portret drugog monaha, i kad vidim tamo otac Milutin šta je slikao u crkvi, pa krst cara Dušana i tako. Jer ono tamo naš život. A vi koji dođete, vi ste samo malo došli u naš život. Ali mi vas pozivamo da dolazite dalje. Hvala.
Poštovani slušaoci, čuli smo zvučni zapis sa prve od 2 večeri manifestacije Dani Hilandara u Zemunskoj gimnaziji 2023. godine. Zabeležila je Ivana Obradović, saradnik Radija Slovoljubve. Hvala na pažnji i ostanite uz program vaše